Ako ste napravili svadbu posle pandemije, po mišljenju Jorgovanke Tabaković, možete biti odgovorni za trenutnu cenu krompira. 152% cena krompira porasla. Šta mislite zašto? Pa jesmo imali pandemiju, potpuno zaustavljanje slavlja, bez jedne svadbe, slave i potpuno, da kažem, svođenje potrošnje te vrste namirnice na najniži mogući nivo. I kad imate tako nisku bazu, onda kada se normalizuje život i krene potrošnja, normalno da ćete doći do ovakvih enormnih povećanja cena, pored onog što se zove i suša i, ne znam, uticaj berzanskih roba i tako dalje. Krompir saga postala je popularna, čini se, više nego krompir uz meso na svadbama. Jorgovanka uvela modu krompir svadbi. Pečenje je demode. Najpre bih rekao da Jorgovanka Tabaković ima krompir u trezoru. Twitter ljušti botove ko Jorgovanka mladi krompir. Bahreinska krompir salata a la Jorgovanka. Svadbena majstorica Tabaković. Mnogo toga uticalo je na rast cene krompira, ali svadbe sigurno nisu jedan od razloga, poručuju poznavaoci prilika. Pa ja pretpostavljam da bi gospođa Tabaković, kad bi pravila svadbu nekome u svojoj porodici, služila goste samo sa krompirom, pa bi povećala potrošnju da bi opravdala tako enormni rast cena. Međutim, taj rast cena nije zahvaljujući tome što se krompir služi na svadbama, nego je zbog toga što prošle godine uvoznički lobi je uvozio suficit krompira iz zemalja Evropske unije po bagatelnim cenama. Komentar guvernerke pokazuje da je smješno to što su cene neprerađene hrane u Srbiji povećane 24,8%, a u eurozoni 11%, smatra Dušan Nikezić. Pošto je očigledno da guvernerka Tabaković nije sposobna da obuzda podivljalu inflaciju, mislim da je bolje da podnese ostavku i neka slobodno nastavi da se šali sa cenama hrane i svadbama, ali u nekom zabavnom programu, a ne na mestu guvernerke Narodne banke. Zaključak ima ekipa Newsneta. Policijske ekipe otkrile su rano jutros u blizini Beograda veliku ilegalnu plantažu krompira, a tom prilikom uhapšeno je više lica koja su zatečena na imanju. Zbog izjave guvernerke da je cena krompira porasla zbog njegove tražnje na svadbama, policija sumnja da su dileri nameravali da ga prodaju upravo na tim događajima. Irena Štikovac, Televizija Nova.